Znači, evo smo ovde u Novom Bečeju, Marina Gradište i prikolice do, maltene do same Tise, gde možeš da uzeti čamac jedan i ići na pecanje, pa se vratiti opet i spavati ovde u prikolici. Normalno imaš uslove sve za sve. Struju, mokri čvor je ovde. Znači, da spitam, ova prikolica, vi ste platili oko 2000 evra. Da. Znači, ova prikolica vredi oko 2000 evra. Malo jače, ajde. Malo jače, to je oko 5 metara prikolica. U slučaju poplava, prikolica ide gore na nasip. Ona se staje, znači, a godišnje, koliko vas košta? 30.000, u stvari za sezonu je 30.000. Sad plus ova, ako hoćeš da ovaj, još za ono zimsko čuvanje. Da, 64. Ne, manje, oko još 15, prilike tako nešto. Da, znači, za sezonu otprilike... Za godinu. Da, potrebno oko 50.000 i plus struja. Vi nemate struju tu. Ne, ali nema potrebno. Da, razumijem. Znači, to bi bilo to, eto, za mog drugara Lea sam snimio ovo, da mu pošaljem, jer on ima nameru da dođe ovde i ja isto imam nameru ako da Bog, vidit ćemo. E, hvala.